Izdavačka kuća System Comics domaćim ljubiteljima stripa je dobro poznata, a ove godine slavi 10 godina uspešnog rada. Ovaj jubilej obeležit će zanimljivom izložbom u Galeriji Ozon 4. jula u 19 časova, dakle ponedeljak. Tim povodom gost otvorenog studija Igor Marković, organizator ove izložbe. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Šta nas očekuje na ovoj izložbi? Ajde malo prvo da razgovaramo o stripovima. Doneli ste ovde sve. Pa da, slavit ćemo, znači, rođendan 10 godina rada, sistematizacija je naslov izložbe. Naša izdavačka kuća zove se System Comics, pa onda to smo onako povezali. Moći će ljudi da vide, to je onako više kao rođendanska žurka i nešto informativno za medije, jer ljudi koji se bave stripom i koji poznaju naš rad, oni već uglavnom imaju ova naša izdanja koje smo radili, znači, proteklih 10 godina, ali predstavit ćemo na izložbi printove, tabli, nekih 20-ak naslova koje smo radili, znači samo sa domaćim srpskim autorima. Ko će sve biti prisutan? Pa ja ne znam kako ćemo sad leto da pohvatamo, neki se javljaju da ne mogu, neki mogu, pa ne znam, ima tu nekih festivala, ali bit će Aleksa Gajić, onda da kažem, perjanica naše i naše izdavačke kuće, a i našeg stripa, Darko Perović, Željko Pahek, Marko Stojanović, koga Bojan Ređić, mislim dosta naših autora, Zorana Njetu iz Novog Sada, znači treba, neki nisu iz Beograda, treba to sad skupiti, ali uglavnom posetioci će pored tih tabli, znači moći da dobiju neke potpise, znači bit će tu autora, bit će, mislim, lepo. Koliko je srpska publika zainteresovana za stripove, da li ste zadovoljni pošto se time bavite i evo možemo da predstavimo ovih nekoliko ovde koje ste doneli? Pa, znate šta, posle one velike pauze 90-ih, mi smo počeli od početka da radimo, da pravimo to tržište, da ljude ponovo upoznajemo sa stripom. Umeđu vremenu se javilo još 2-3 izdavačke kuće koje nam pomažu u tome i da kažem da je ova godina onako, ne samo što je nama 10-a, nego da je to neko onako, idemo sve više i više. Sve više publike privlačimo u sve to. Tako je, nekada su generacije odrastale na stripovima. Pa jeste, da, svi mi mislim... Zagor, pa... E, to, da, uvek ljudi pomenu Zagora, Dylan Doga i tako neke junake iz te italijanske škole stripa koja je nama tu bila bliska i uglavnom ljudi znaju za te junake. Mi radimo malo drugačije, mi se više oslanjamo na francusku školu stripa, znači na te albume koji su... visoko, da kažem, kvalitetno urađeni, malo je i za publiku koja nije onako, mislim, jeste da široke narodne mase kao što je bio Zagor, ali malo su stripovi onako na jednom višem nivou, znači kad pročitate, malo razmislite, to su te kao grafičke novele koje su sad pre 10 godina počele u Americi, znači neki spoj teksta, grafizma, to je ono gde mi mislimo kuda će se ovaj strip kretati, jer verujem da neće tako lako preći na one e-bookove gde knjige prelaze, znači beleže pad prodaje svake godine, znači sve manje i manje se knjige prodaju ako se više štampa, a mi u stvari ovim stripovima u stvari beležimo svake godine sve veći rast prodaje, znači više ljudi ulazi u ovu, da kažem, neku mašinu, u stvari ljubav je, ko pročita 1, 2, 3 stripa, on se ili zakači i voli, kupuje onda redom sve ili ako mu se ne sviđa ništa i... traži nešto drugo. Koji su sad stripovi u modi? Koji se najbolje prodaju? Pa u modi ono što mi prezentujemo, mislim, zato što nema puno izdavačke kuće i onda, nažalost, pa evo mi radimo neki serijal Vekovnici, to je sad peti već nastavak. Radimo, Marko Stojanović je čovek iz Leskovca, profesor engleskog jezika koji radi scenariju za sve te priče, a menjamo različite crtače jer ljudima treba dosta vremena da se nacrta, mislim, jedan strip ili tabla. Nekom treba mesec dana na jednu tablu, nekom treba 5 dana, nekom treba, mislim, prosto, nemaju ljudi ni vremena, mi ne možemo adekvatno da platimo autore, autori su stvarno vrhunski, rade za Francuze, Belgijance, za Amerikance, mislim, prosto jedna tematika onako čudna, ali zanimljivo je za ove Vekovnike da tu radi preko 30 ljudi u svemu ovome. I od tih 30 ljudi jedno 70% su fakultetski obrazovani. Znači, možemo reći da je jedan kao projekat gde su stvarno, onako na jednom velikom, visokom nivou i naše, to jest Markove, sa Markove strane kao scenariste, znači on bira vrhunske autore i mi kao izdavači zadovoljni smo kako oni to sve rade i znači podijeli smo to na jedan visok nivo. Dobro, ili imamo nekog junaka? Pa ne, ovde je zanimljivo, eto reći vam za Vekovnike, junak je Marko Kraljević koji je besmrtan.
koje, i onda se on bori protiv vampira, protiv psoglavih, pored nekih iz srpske mitologije, mislim, to je tako, to on je kao junak. Dobro, odlično. Imamo ovde Željka Paheka, koji predstavlja svet posle nuklearne katastrofe. Nimalo ružičast, ali u stvari na jedan sarkastičan način. On to hoćete sve, nešto onako, da nam poručite? Pa eto, znači ono ko... Imamo tu ovaj Gerin album, gde Ubice kao ti i ja pokazuju, to su kratke priče, pet kratkih priča koje se onako svaka za sebe, ali se na kraju spajaju, gde onako priča o nekim običnim ljudima koji eto mogu da nehotice budu ubice, iako to nisu isto jedan humorističan. Ovo je izašlo ovih dana, Beskrvni, Mrtva straža, to je jedan opet Marko Stanović scenarista sa opet puno autora, duša ovaj strip je crno-beli uglavnom. Kratke priče, to će to biti... To bolje prolazi u boji ili crno-beli stripovi? Pa, znate šta, ja mislim da je onako ekonomska, da je ekonomija glavni faktor kako ljudi šta kupuju. Znači, ako imate strip u boji, on je dosta skup, ako ima tvrde korice, još skuplji, ako imate crno-beli, on je jeftiniji. Mislim, nama za izradu i samim tim ljudima za onom krajnjem konzumentu, kupcu. Tako da, mislim da ima dosta stripova sada u poslednjih par godina i da ljudi ne mogu da kupe sve, ne mogu sebi da priušte sve što bi želeli. A kako se kreću cene? Pa od 500, 700, pa do 2 i nešto hiljade, sad zavisi da su koliko imaju strana. Toliko poštuju neke čak i enciklopedije. Jeste, jeste. Pa evo sad su isto i neke enciklopedije stripa izašle koje bi trebalo da koštaju negde oko 6.000, ne u našem izdanju, ali znate, zavisi i od toga, znači prava, štampa, prevod, priprema, rabati koji uzimaju knjižare, znači sve to diktira cenu. Ovaj tamo strip koji je? Ovo je jedan od prvih koje smo radili, Bojan Ređić Mrak, kratke priče onako za malo stariju publiku. To sad ne možemo da listamo. Dobro. Isto to je prvi vekovnik, a nisam, znači evo vidim ovde da nemam Aleksu Gajića, koje malo pre sam ga pomenuo kao nosioca naše izdavačke kuće. Postoji jedan, kako bih rekao, ne znam, apsurd. Naši ljudi rade za francuske izdavače, ili pomenuo sam malo pre za razne, znači u svetu, i onda mi kupujemo prava od tih izdavačkih kuća i ovde objavljujemo. To je, znači, malo jedan paradoks. A mi smo sada, znači, hteli... Da, znači, bukvalno imamo te, ono, kao što kažu, odliv mozgova i u svetu stripa, i to baš na jednom velikom nivou. Tako da su mi ovom izložbom pokrili samo izdanja koje su ti ljudi, znači, naši, radili za nas, za našu izdavačku kuću. Znači, nije ta fora da mi kupujemo od stranaca. Nadamo se da ćemo možda jednog dana mi njima ovo prodati kao gotov proizvod, da neko tamo u belom svetu vidi, ali što je manje, verovatno, moram vama da kažem. Ali i ovi ljudi koji to crtaju, koji rade na vekovnicima, na ovim nekim drugim serijalima, oni su, što je nama veoma drago, kad se počelo ovo da se radi, oni su uglavnom dobili posao da rade za Francuze. Znači, nije se prodalo kao gotov proizvod, ali oni su svoj rad, znači, to je neko tamo video. Prezentovali kroz ove... Da, i onda su kupili, znači, Francuzi i Belgijanci, oni čuvaju svoje tržište, uglavnom zapošljavaju naše ljude koji su vrhunski umetnici, a daju im svoje scenariste. To je ovako jedan problem. Mi bi volili kad bi negde neko gore iznad nas svoje zemlje shvatio kakav je ovo potencijal i kad bi ti autori mogli adekvatno da se plate i da ih zadržimo da ne rade za Francuze, nego da rade sve za nas. I ne samo u ovoj delatnosti, ima još mnogo delatnosti, ali dobro, to je neka druga tema. Da ponovimo još jednom, znači izložba je 4. jula u ponedeljak, 19 časova, Ozon, dođite, vidjet ćete lepe printove, lepe crteže, bit će tu i nekih stvari koje do sada nismo imali da pokažemo i upoznaćete ljude, autore na licu mesta. Igore, hvala na gostovanju.